polje povišenog vazdušnog pritiska. Sve do četvrtka obezbedit će nam vreme bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Bićemo i pod uticajem veoma toplog vazduha, tako da će temperatura u našoj zemlji biti i iznad višegodišnjeg proseka, u pojedinim mestima i do 15 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, tokom dana i u celoj Srbiji biće pretežno sunčano i toplo. Maksimalna dnevna temperatura u najtoplijem delu zemlje kretaće se u intervalu od 8 do 13 stepeni.